Ima mama želju neku? Ne. Za sad ništa. Nadam se da smo vas ispoštovali. I to do. I da, da se trudimo. Mi ćemo da se trudimo i dalje da nastavimo da vam pomažemo. Ovo je Srpska čast odradila ovu akciju uz pomoć dobrih ljudi koji su donirali novac za ovu akciju. Jedno veliko hvala u ime ove porodice, u ime vas, u ime nas. I nadam se da će neko da se još seti da vam pomogne. Znači, telefončići da dođu, a? Šta? Tebi ništa? Ja samo ću lepi kave za mog zeta. Ja ću samo lepi kave za mog zeta. Polomio mi staklo. Stvarno? Da kažem. Pa treba samo veće kave da napravimo. Pa da. A kaži mi šta ti želiš? Ja sam želim telefon i sat. Telefon i? Sat. Sat. A ti šta želiš? I ja isto. Šta? Telefon? I satić. A šta oni žele? Šta ti želiš, lepotice? Kako vam neka devojčica se ti sakrila? Kako devojčica? Pogledam, prolaze vekovi, sećanja davnih, jedini lekovi. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Bože, sve naše grehove, junaštvom daruj, kćeri i sinove. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, Thank you.
gledam, prolaze vekovi. Sećanja davnih, jedini lekovi. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Koda mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Koda mi otme iz moje duše Kosovo. Krene, tebi